I kao što ste upravo videli, predsednički izbori raspisani su za 6. maj. Potpis je stavila predsednica parlamenta, a od sada i VD predsednica Srbije, Slavica Đukić-Dejanović. Ispred Skupštine je naša koleginica Tatjana Aleksić. Tanja, šta je navedeno u pismu Borisa Tadića o skraćenju predsedničkog mandata? Pa pismo Borisa Tadića u kome obaveštava predsednicu Skupštine Slavicu Đukić-Dejanović u svojoj nameri da skrati svoj predsednički mandat stiglo je ovde negde iza podneva i u tom pismu Boris Tadić je naveo da je njegova odluka vođena najvišim državničkim interesima, da veruje da Srbija treba da dobije institucije koje će imati pun kapacitet da nastave kako na putu ka Evropskoj uniji, tako i kada je u pitanju očuvanje teritorijalnog integriteta. Boris Tadić je takođe naveo da je sa dobijanjem statusa kandidata završen jedan ciklus i da sada građani treba da kažu šta misle i šta misle kuda Srbija treba da ide dalje. On je takođe naveo da bi za državu bilo bolje i da ne bi bilo celishodno da čitava godina prođe u izborima koji će se smenjivati jedan za drugi, već da se u jednom danu odluči o svim institucijama u državi. Predsednica Skupštine Slavica Đukić-Dejanović nije preostalo ništa drugo osim da raspiše predsedničke izbore. Videli ste kako je to izgledalo, da čujemo šta je ona nakon ove odluke rekla. Predsednik Republike Srbije Boris Tadić obavestio je javnost i mene da je podneo ostavku na dužnost predsednika Republike. U tim okolnostima Ustav i Zakon o predsedniku Republike prenose deo prava i dužnosti sa predsednika Republike na predsednika Narodne skupštine. Institucije naše države će funkcionisati u kontinuitetu, a ja ću preuzete dužnosti obavljati savesno u skladu sa zakonima i našim ustavom. Jedna od dužnosti i obaveza koja je predviđena je i raspisivanje predsedničkih izbora, a u mojoj nadležnosti. Ja sam upravo potpisala odluku o održavanju ovih izbora i zakazala ih za 6. maj 2012. godine, dakle, onog istog dana kada će se održati i parlamentarni i pokrajinski lokalni izbori.